Dečki, toplo ih pozdravimo! Otok je ovaj, morem okružen, za nas predviđen, ne za zmajeve, zato brzo šic, ajmo crta sad, da otok je naš, to je sigurno. 100% znamo, voda je posvuda, more dokaz je za to. I kada nešto je prljavo, vodom bit će isprano. Ako brinete za sebe i volite se baš, poklonite nam se, jer je ovo sad otok naš. poklonite nam se, jer je ovaj sad otok naš. Sad iš! Reci joj, Flambu! Ovo naš je dom, Ovo je naš dom, naš je otok taj. tu je vječni plan, Vaše planove, spalit ćemo mi. daj pazite se, mogle bi hlapiti. Skoro rima! Poput vatre vulkanske ili one sunčeve. Svoju vatru pustit ću, pa će krenut bježanje. Ako brinete za sebe i volite se baš, poklonite nam se, jer je ovaj sad otok naš. Poklonite nam se, jer je ovaj sad otok naš. Izgubila si! Ovo pjevanje zaista nikamo ne vodi. Moglo bi potrajati. Sigurno postoji bolji način da ova priča dobije sretan kraj. Ako brinete za sebe i volite se baš, Ma ja se baš zagrijavam! Ja Bože takav gasit znam.